U skladu sa poštovanjem odredbi vlade Srbije i štabova za vanredne situacije, a u cilju sprečavanja širenja virusa COVID-19, sve manifestacije u Srbiji stavljene su na čekanje, a za neke je već i izvesno da ove godine neće biti organizovane. Kakva sudbina čeka tradicionalnu septembarsku pečenijadu u Stopanji, pitali smo predsjednika Skupštine opštine Trstenik. Zaista nije momenat za tako veliko okupljanje i za tako neophodnu, rekao bih, neophodnu manifestaciju. Nećemo da rizikujemo i da svoj narod izražemo riziku. Nije neophodno da tu manifestaciju ove godine i ne održimo uopšte. A onda kad se stvar bude sredila, onda ćemo, a i to nije manifestacija koju možemo da organizujemo u roku od 7 ili 10, 15 dana, tako da iskreno da vam kažem, trenutno uopšte ne razmišljamo o toj manifestaciji, ali ćemo svakako medijski i na neki drugi način, virtuelno, da je odradimo kako bismo zadržali tradiciju za neki naredni period. Manifestacija Trstenik na Moravi također je otkazana, ali je putem medija, štampanih i elektronskih, turistička organizacija opštine Trstenik sve vreme radila na promociji svog kraja, iako nije moguće sprovoditi aktivnosti na terenu. Mi smo radili dosta na promociji opštine Trstenik, na promociji svega onoga što Trstenik nudi, na turističkim potencijalima, najviše na gastro ponudi, tako da su u prethodnom periodu snimljeno nekoliko emisija. To je emisija Gurman, koja je promovisala četiri naša restorana. Takođe je snimljena emisija Kuhinja moga kraja, gde se naše domaćice predstavile. Tu imamo dve emisije koje su snimljene. Naredna će biti snimljena u avgustu mesecu i eto, to su neke aktivnosti koje su obeležile ovaj period turističku organizaciju. Shodno ovoj trenutnoj situaciji, da li možete da napravite neke dalje planove ili su neke aktivnosti još uvek neizvesne? Pa sve su aktivnosti još uvek neizvesne, kažem, mi se prilagođavamo situaciji, za sada je prioritet zdravlje građana, mi svakako radimo na promociji, radimo novu brošuru, radimo, kao što sam pomenuo, te promocije, TV promocije, tako da eto, situacija se menja iz dana u dan i mi se nadamo nekom poboljšanju situacije na tom planu i da, kažem, eto, možemo da nastavimo sa nekim normalnim aktivnostima. 2020. godina samo po sebi puna je neizvesnosti po svim pitanjima, ali se nadamo da će dani koji dolaze biti povoljniji i da će život svih nas ponovo biti vraćen na staro, a samim tim i sva dešavanja iz oblasti kulture, sporta, obrazovanja i ostalo.